Dragi moji, dobar dan i dobrodošli na vašu omiljenu Pocket TV aplikaciju. Gost Gossip emisije danas, momak koji je izazvao pravu histeriju kada sam ga najavila na društvenim mrežama i vrlo mi je drago zbog toga. Leon preko puta mene, zdravo, dobrodošao. Zdravo, bolje te našao. Prošle godine se nismo družili, nisi bio toliko eksponiran. A sada sam jedna došla do tebe. Dobro, ako je tako. Znači, ide sve bolje i bolje. Ide sve bolje i bolje. Da, pa. Da, ono, kako ćemo sledeće godine, ćemo morati preko menadžera agenta da zakazujemo. Ne, tamo posle. Setimo se. Za početak, kako si? Super. Evo, odlično. Baš sad, onako, odmorio sam se dosta, bio sam kući. Tako da, eto, mamina kuhinja, sve... Ništa bolje. Nema ništa, ništa bolje. Ništa bolje. Ja sam videla i po tvom Instagramu i Facebooku koliko si ti popularan, međutim, stvarno nisam očekivala da će me veliki broj pitanja stići iz svih krajeva sveta. Hvala ti, baš mi je drago. Nisi ograničen na Srbiju, boga mi, ni na Evropu. Posle ću ti čitati redom pitanja, pa ćemo videti. Iz Sidneja stižu pitanja, pitaju kada ćeš ideš tamo. Videla sam dosta nekoliko pitanja iz Chicaga. Mislim, sve ovo što mi pričaš sad, prvi put čujem, iskreno. Nisam znao. Ništa, organizovat će ti ja turneju, nije problem. Odlično. Kada su u pitanju društvene mreže, koliko si aktivan na njima i koja ti je omiljena? Pa, dosta sam aktivan. Mislim da je Instagram definitivno. Da, ne, što kačem stalno storije, slike, čak i klipove koji su ono ekstremnog sadržaja, što ljudi vole da gledaju od mene, malo drugačije ovde. Mm-hmm. Tako da, u suštini, dosta sam aktivan. Dobro, kada su tvoji fanovi u pitanju, koliko komuniciraš sa njima, se dopisuješ, odgovaraš na poruke, stižeš li ih ima previše? Odgovaram, ali kad vidim da baš ima previše, onda mi je lakše da se zahvalim svima preko iste storije. Da, jer stvarno, ono, baš dolaze poruke, onda odgovoriš jedno, pa dolazi drugo pitanje i ne može da se postigne nikako. Mm-hmm. Tako da pokušavam ono što više mogu da odgovorim, ali kad ih ima stvarno previše, onda zajedno, celokupno se... Prije nego što počnem da ti čitam pitanja, razmišljala sam kako da te najavim. Pevač, parkour, kako se to kaže? Sve, parkour, freerunning, tricking. Blablabla. Tako je. Zaista nisam znala. Imao si izlete u glumi. Da, sa Junom Živom sam glumio predstava Stojite galeje carske. I još par predstava je tu bilo. Glumio sam glavnu ulogu Gavrila Principa sa mojim timom, ekipa Dream Team iz Jagodine. Mm-hmm. Evo, ovim putem pozdravljam. Puno ih pozdravljam. Da, to su plesači. I u suštini nisam znao kako ću se snaći tu prvi put kad sam dobio ulogu. Međutim, stvarno je sjajno ispalo i onda kasnije me Ivana zvala iza druge predstave. Mm-hmm. I stvarno sam prezadovoljan saradnjom. Ivana je stvarno... Multimedijalne ličnosti, znači. Evo ovako, hajde da počnemo sa pitanjima, pošto nam neće biti dovoljno, ja mislim, 3 dana da ja iščitam. Svašta zanimljivo im je palo na pamet. Hajde da počnemo prvo od ovih basic stvari. Omiljena hrana, omiljeno piće, Stefan, Leon, fanpage ti pišem. Fanpage. Mm-hmm. E, pozdrav za sve moje fanpage. Da, evo vidim. Pošto imam jedno 20 pitanja od njih. Ima ih baš ih ima i hvala vam puno na svemu što činite za mene. Eto, i ovom prilikom da se zahvalim. Eto, pozdrav. Omiljeno piće i omiljena hrana. Pa piće možda da bude sok od breskve i Coca-Cola. Mada sad ne pijem Coca-Cola jer treniram, ali eto. Sad si na režimu. Da, sad sam na režimu. A hrana, ne znam. Hrana? Pizza možda. Znači, sve najgore. Sve najgore. I nikad nisam vodio računa o to, iskreno. Welcome to club. Kako si smislio ime Leon? Ime Leon, pa... Kad sam počinio saradnju sa In Vivom, bukvalno, oni su rekli, treba ti neki nadimak, treba ti nešto upečatljivo. Ja rekao, ne znam, ljudi, ne znam, ništa mi ne pada na pamet. Oni kaže, treba ti nešto kao tipa Leon. I kao, pa to nije loše, kao, da. I na kraju smo još malo mozgali ovo, ono i na kraju ostalo, Leon. Ostalo, Leon, da. Super. Pratim te godinu, više od godinu dana i samo hoću da ti se zahvalim za sve. Da li ove godine idete na Srebrno jezero? Srebrno jezero, pa mislim ako ne budem radio, definitivno da. Tamo je najjači prozor za 1. maj. Za 1. maj? Da, to je bukvalno kao Amerika. Eto, stvarno. Imaju te žurke velike u akvaparku, mm-hmm, pa noću u klubu. Dnevne i noćne. Nisam bila nikad, nisam ni čula. Super je, super. Kada ćeš doći u Novi Sad?
Ne znam, stvarno, kad me put nazove. Da li imaš tetovaže? Ako nemaš, koju bih žela da imaš? Nemam tetovaže i mislim da možda čak neću nikad ni da ih imam. Zbog toga što ne znam, nekako me strada da se ne pokajem posle zašto sam to uradio. Mlad sam, ono, ne znam šta može. Moram odbrišati. Vola bi da imam one kratkotrajne. To mi je ono... Da. Naći ti one žvake što smo lepili kad smo bili mali. Jo, kao klinac, što sam radio. Glavni u školi. Kao klinac i Keva imala probleme s tim. Znači, ceo, bukvalno ceo. I onda me ona pere. Onda bude ribanje. Je li dalje igraš u Dream Teamu? Pa, i dalje sam kao član Dream Teama, ali zbog obaveza ne stižem na treninge. Nisam sad radio formaciju sa njima, ali mislim da ću ići na takmičenje zajedno da ih bodrim. Pa eto, ako budem imao vremena, nastavit ću. Da li ti je rođena 20. oktobra? Jeste. Da li ti je Ana R. samo frizerka? Ana Radule, to je moja, nije samo frizerka, ona mi je brat, bukvalno. Ja je zovem brat, jako je žensko. Tako pozdrav da, za brata. Da, pozdrav za Anu Radulović za brata. Ona je podrška, mnogo velika podrška od samog starta i najbolja drugarica. Da li si sa Sanjom Živković? Na to pitanje ću preskočiti odgovore. Dobro, a kada ćeš da se ženiš? Evo i to pitanje. Pa, šta znam? Ne znam, kad dođe vreme, kad se skrasim. Evo sad su stiglo ovo ljubavno pitanje. Kako ti se zvala prva cura Leone? Koliko si imao devojaka? Da li te je nekada neki fan poljubio? Pa... Kako ti se zvala prva ljubav? Se sećaš? Smo bili mali one. Prva ljubav? Aha. Pa prva ljubav je ono ime od malo. Prva i za sad posljednja. Posljednja, dobro. Dobro. Evo imamo jedno zanimljivo pitanje, od njega ću sačuvam za posle. Sad predlažem da odemo na Leonov YouTube kanal i da vidimo, ima jedan jako zanimljiv snimak, pa se vraćamo u studiju. Hi, my name is Leon, entertainer from Serbia, and I'm with Chance Model Management. When life gives you the chance, your mission is to take it. And that's how you become the superhero. Nastavljamo razgovor sa Leonom. Ja ću da budem brza i ekspeditivna da bih što više vas ispoštovala. Leonator, kad te pita da li ćeš dolaziti i u Bosnu? U Bosnu? Pa, mogao bi da dođem u Bosnu. Ima i pitanje i za Smederevo. I za Smederevo. Mm. Pa svud, uglavnom, sad kad budem krenuo na nastupe, mislim da ću sve da ih obiđem. Tako da, pa, i pozdrav za Leonatorke. Da. Gde fanovi mogu slučajno da te sretnu? Pa ne znam, do duše sad sam malo više u Jagodini, tako da verovatno tamo, sa obzirom da je Jagodina, ono, ima 60.000 stanovnika, legano mogu da me nađu tamo. Leonovi jedini, oduševio si me. Što nije izašla pesma Da sam tebi dečko ja, za Anđeo bez greške si rekao da izlazi još malo, a šta je sa ovom drugom? To je sad baš komplikovano pitanje. Da sam tebi dečko ja, najverovatnije, možda izađe na leto, ne znam, treba da vidim sa producentom. A za Anđeo bez greške ne znam šta dešava sa tom pesmom još uvijek. Lola te pita da si u svađi sa Invivom. Pitanje za Leona, kada misliš da se zahvališ Nevenu da ne bi bio njega, ne bi ti nikad ni bio pevač? Dobro, ne bi bio pevač, ali pozdravimo Nevena. Evo, pozdrav za Nevena i Invivo i naravno nismo u svađi, sve ok, to je to. Da, pitanje za Vojdu, kada će Vlada Matović voniti doći u emisiju, imam 1000 pitanja za njega i da li će biti nova sezona, imam važno pitanje za Cviju. Lola, Cvije je bio u prvoj emisiji, Vlada će nam biti, evo, čim uradi nešto novo, Relja čim završi album koji je u pripremi pa se trenutno ne pojavljaju, tako da sva sam pitanja videla i bit će ok.
Ja sam tvoj veliki fan, da li možda zapretiš fan page u sebi na Instagramu? Dobro. Da li si se kao mali igrao sa svojim prijateljima duhova? Duhova? Pa verovatno jes. Da, definitivno jes, sigurno. Evo, Naida i Sidney, baš što sam ti malo pre spomenula. Da, dragi Leone, da li planiraš da dođeš u Sidney i kada bi to bilo? Pa iskreno nisam ni znao da vas ima tamo. Veliki pozdrav. Pa ne znam, ako, što sam malo pre rekao, ako me stvarno put nanese, javit ću se. Najla te pita s kim si imao prvi kis? Ne znam, bio sam mali. Leonardorka te pita koliko imaš kuća i pozdrav iz Bosne gde trenutno živiš. Koliko imaš kuće, jel? Imam dve kuće. Dve kuće. Da. Da li slušaš Justin Biebera? Da, slušam. Ako bi te neka devojka pozvala na veliku maturu, da li bi otišao sa njom? Pa onda bi morao da idem verovatno još 100 puta na velike mature, ali šta znam. Pa ajde, možda, ne, možda i da se desi ako sam slobodan i ako se baš sve lepo potrefi, pa još svuda ne. Da li ti se ikada desilo da te devojka odbije? Pa jeste, sigurno. Samo ne znam sad konkretno situaciju. Da li nosiš šminku? Ne, šminku. Nosiš šminku, ne. Da li ćeš imati nastup u Zrenjaninu, Carino najveće, volim te najviše. Pozdrav. Pa ne znam, ako bude bilo nastupa, uskoro kreće booking. Ja se nadam uskoro, tako da, ono, bit ćete obavešteni na mojim mrežama. Evo, da, i Kraljevo, evo, i videli smo i Chicago pitanje, i nastup u Smederevu, itd. Evo, kada, čim bude Leon izbacio, mi ćemo vam pustiti njegovu listu nastupa, tako da pogledate. Koliko dugo treniraš parkour i sa koliko godina najranije može da se počne da se trenira? Pa ja sam baš krenuo od malena da trenira. Ja sam se prvo upisao na karate sa 8 godina i to sam trenirao 10 godina i išlo mi je baš super, tradicionalni karate. I ja sam umeđu vremenu tu krenuo i ekstremne sportove kao što su roleri, ali oni u skate parku, neobični. To onda tricking, parkour, free running, sve moguće. Sada što pričaš meni kao od nekineskog učiša. Znam, to je. Nabraju ti mi kao ovo. Ali u suštini to... Obaćemo titlu, dragi moji, nije problem. Tako da, evo, pozdrav za Tanju montažerku. Titlu, draga, obaci i to je to. Biće i na spotovima. Biće i na spotovima, ono, bukvalno sve što znam. Gledat ću da to ubacim sve u spotove, da ljudi vide koliko sam ono raznovrsna. Dobro, evo su fanovi iz Bosne i Hercegovine. Leone, ja sam tvoj najveći fan, volim te, htjela bi da te upoznali i slikam se s tom, da li ćeš dolaziti u Bosnu i Hercegovinu, i to smo rekli. Da. Volila bih te jednog dana upoznati i slikati se da mogu pamtiti zauvijek, jer ti si kralj, najbolji plesač, obožavam tvoje pesme i tebe isto. Hvala puno, veliki pozdrav. Koliko? Evo, Miroslava Rasić pita da li snimaš novu pesmu, ako da, kako se zove, pozdravi me, please, pozdravlja za Miroslavu. Evo, pozdrav za... Zrenjanin, dođi u Zrenjanin. Koja si sve države posjetio? Iva, pozdravi me, pozdravi za Ivu. Vazdan, ono, dok je bilo takmičenja u karateu i bukvalno pola Evrope i više. Pa da, pa da. Evo i kad ćeš za Niš, Bekson je? Znaš Bekson? Bekson, gde si Beksone? Znam Bekson. za Niš, ne znam. Tu mi je, inače mi je iz Niša moja ekipa Upside Down Crew, veliki pozdrav za njih, trikerska ekipa. Tako da, eto, kad budemo imali neke zajedničke treninge, a trebali bi uskoro da ih imamo, tako da doći ću i javit ću se. Evo, Miroslava Rasić kaže, ili Rašić, da li znaš da te puno devojaka voli, uključujući i mene? Sa koliko godina si odlučio pevati i raditi ostale stvari pored pevanja? Kada si počeo? Hajde. Evo ovako, to je plan od malih nogu, bukvalno. Imao sam 10-11 godina. Kad je meni sve to palo na pamet, kad sam ja gledao Justin Biebera i Chris Browna sam u stvari gledao, ali u to vreme je krenuo Justin da se probija polako. I onda je meni to palo na pamet kako bi bilo top da ja pored pevanja ukombinujem sve moguće stvari koje su zanimljive za spotove, za nastupe, bukvalno za sve. I tako sam krenuo. Tako sam krenuo od sporta do sporta, a ujedno sam, dok su moji mislili da je pevanje u sobi šala zabava, jer je to bila neka vežba. Da, sjajno. I to je to. Sjajno. Hvala. Čekamo, Švico, čekam te 22. marta na rođendan, znaš ko sam? 22. marta na... Švica te zove. Švica, da, pa Švajcarac, Švica, Švajca, tako me zovu u Jagodini, ko sam rodom iz Švajca. Čekate neko 22. marta na rođendan.
Dolazim ako sam tu. Dobro, pozovite ga prvo da zna ko je. Da. Evo, Spartanka te pita da li može pozdrav za Spartanku, kada ćeš u Niš, čekamo te kralju, čekamo te. Da, stižem uskoro, polako. Koliko si visok, koliko imaš kila? Pa dok je bilo TLZP i to je, nisam vodio računa, uopšte nisam trenirao tih par meseci i smršao sam bio negde oko 8 kg, međutim sad kako sam se vratio za Jagodinu, vratio sam 5, tako da sad imam 77 kg, a visina je 1,80 m možda i preko, jer nisam se merio davno. A da li imaš li u planu doći u Holandiju? U Holandiju? Pa volio bih da dođem tamo. Kako ti se zove rođeni brat? Miloš Dimitrijević, evo pozdrav za Miloša i za Snajku. Pozdrav za njih dvoje. Idemo na kraću pauzu i vraćamo se vrlo brzo, imamo još i puno pitanja. Dragi moji, nama se u studiju pridružio jedan moj dragi kolega, Zele, Srđan Zelenbaba, zdravo, dobro mi došlo. Hvala ti puno na pozivu, Maro, dobroveče ili dobar dan ili dobro jutro, gde nas gledaju. Jeste, zato što nas svuda gledaju i naravno, zaista mi je čast biti u ovakvoj emisiji koja je totalno moderna, koja je super i sa ovakvim ljudima ovde, mislim, gde ćeš bolje. Zele, sada smo već ovako, kada pričamo o modernim stvarima, ja sam čula da si ti malo iskoračio iz novinarstva. Svetski radio, šta je to? Čemu se radi? Jeste. Znaš kako, pa nekako svi mi težimo ka tome da imamo svoje nešto, jel tako? Znači, ti radiš i na radiju, i na televiziji, i na portalima, novinama, gde god, ali prosto dođe trenutak kada želiš da se osamostališ i da započneš neki privatan biznis, tako da je došao red da se pokrene jedan svetski projekat, da kažem. U pitanju je portal u okviru kojeg radi internet radio stanica, zove se svetskiradio.com i eto, ljudi neka malo bace pogled, neka slušaju domaću muziku pop i folk, između ostalog evo i Leona. Hvala. I naravno bit će tu i interesantnih intervjua i svašta nešto i da pročitaju i da čuju. Eto, i da uživaju. Sjajno, sjajno, pa dobro. Ja imam svoju televiziju u džepu, imaš sve radio. E, vidiš to, ma to je bre to. Što mu tebi nešto moramo da smislimo? Kakvi medijski medijski haos. Tačno. Kako si upoznao sa Leonom dok se takmičio na TV Prvoj? Jeste, da. Tvoje lice zvuči poznato, bio je odličan. Prvo, ono što mogu ti kažem jeste da je pre svega mnogo dobar dečko i jedinstven je nekako na našoj estradi, jel da? A ti si ga već, jel da? Ma ja ga znam godinu, znam ga godinu. Nije to možda tako izgleda na TV-u. Jel tako? Bravo. E, kao odlično. Ne, super je, znači baš je dobrica i odličan imitator i nekako čini mi se da je jedinstven, znaš, zato što mi smo imali jednog plavušana Milana Stankovića koji je sad uozbiljio se pa je promenio malo frizuru, tako da si ti sada tu da haraš i da kidaš i ove devojčice već vidim da su ga... Dobar sa parkurom. Ne, da, da. Ne, super, super je. Slušaj, ti kažem, čim je snimio sa Severinom duet, to mora da bude onda dobro. Sebe ne snima sa svakim. Evo imam pitanje i kako je Severina, kako Maja Birović za saradnju? Stvarno, super. Znači, i Seve i Maja, predivne osobe, ne znam, jako su, ne znam kako bih rekao, odlične za saradnju. Ko je bolje riba od njih dve? Znači, podjednako odličan na svoj način. Znaš što je meni interesantno, moram samo da vam pitam. Nekako u spotu, u onom momentu što je Severina uradila sa Editom, tu su, sa ministarkama, znači tu je bilo malo i pipkanja i štipkanja i tako nekih seksi scena i to. Što si, bre, ti onda toliko bio fin u ovoj vašoj pesmi, u vašem duetu? Nekako, ja sam očekivao nešto da vidim konkretno. Jesi se ti to uplašio Igora možda ili... Ne, Igora, da. Pa nisam se uplašio, jednostavno, tako je nekako ta energija kružila, igranje, to je bilo, kako da kažem, bukvalno ono kao u pustinji, tu je ekipa iza nas, kao battle, bukvalno kao battle izgleda. I nekako je baš bilo, ne znam, sjajno mi je bilo, baš dok nije imao... Izvini, kao mene je bilo sjajno, sam se vrlo u pustinji kao sjajno mi je bilo, kao odim ovolike, tako, kao sjajno. Ne, baš imao sreće, ovako da kažemo na početku. Da, ovakav start je malo ko imao, da. Super start, svakati. Svaka ti čast. I super si ti to izneo, znaš, i da nekako pored takve jedne ženske,
a onda i velike zvezde staneš i da izguraš čitavu tu priču, svaka ti čast. Da. Hvala puno. Super. I ovim putem se zahvaljujem Filipu Miletiću, ovom producentu, i Milošu Roganoviću, koji su napravili da to tako izgleda. I tako. Došli, verovatno, tu ide. Da. Evo sada ti pitam jedno zanimljivo pitanje, kad smo već... Ne pričamo samo ovaj lepi pitanje. Kaže, je li istina da su te roditelji poslali u Srbiju sa 7 godina, dok su oni živjeli u Švajcarskoj, a tebe čuvala kućna pomoćnica? Što su ti to uradili? Što ste vi to? Što ste vezivali za radijator? Jesu te vezivali za radijator? Da, mali, napunio si 7 godina, sad svojim putem. Ajde. Dovoljno je bilo. Naučio si da pišeš. Dovoljno je to bilo. Ja, znaš brojeve, znaš da pišeš. Ajde, paljno. Paljno, iskreno, ja sam bio taj koji je tražio da se vratim u jugu. Tako da, oni su pustili mene da ja odem tamo, jer ja sam bio sa bratom stariji, 7 godina stariji. Imali smo familiju koja nas je čuvala i kućne pomoćnice. Tako da, a majka i otac su povremeno dolazili neizmenično, pa se desi normalno da smo sami tamo. Ali to mi je nekako pomoglo da krenem samostalno na živim i da mnogo brže sazravam. I to mi je sad posebno veliki plus kad dođem ovdje u Beograd sami, kad sam krenuo sada da se bavim svim mojim, i tako da lakše mi je sada sve. Mislim da je dosta lakše. Pa. Sad će da padne ženitba, sad će da krene sve. Sad ćemo to za časka. Zreo sam za ženitba. Na 20 godina to je. Još i kasnije. Kao javna ličnost, šta bi imao da poručiš deci i ljudima koji te prate? Pa, bukvalno ja gledam sad da nekako bacim neki primer deci, da trebaju da jure svoje snove, da trebaju da sve to bude na neki način prirodno i dobro nekako. Zdravo. Da nema tu neke negativnosti, da nema sujete. Tako da gledam samo da prenesem tu zdravu energiju na sve njih, da ih ohrabrim, da i oni krenu da se bave svojim snovima. Da, snovima da. I sportom. Da, ono sportom, što naravno. Što ti propagiraš je... To malko radi, da. Zeli, biš neko pitanje za njega? Pa evo, pored onog sa sebe, ono i to. Pa ne znam, eto, on mi je vrlo interesantan, nekako i ta deca ga vole i to. Pa ajde da vidimo malo, ne znam da si ga ispitala ti za ove društvene mreže, pošto je jako popularan i tamo, pa kakve stižu, mislim, ponude? Je li bilo nekih provokativnih? Je li bilo? Da ide malo, bre, razotkrijemo ga. Mnogo nam je nešto fin, razumiješ? Da, da ga to okorimo malo. Da sipamo na što piće može. Da li je bilo nekih, recimo, ljudi koji su ti slali neke negativne poruke u smislu šta se ti tu, ne znam, blamiraš, ajde skloni se, ne znam, sa scene, nije to za tebe, ili da li je bilo nekih možda ljubomornih što si sa Severinom tamo pevao? Pa, bilo je, mislim, naravno ima tih komentara, mislim da svako ima te komentare, ali ja gledam nekako da ne obraćam pažnju na to. Čak, na primjer, ako ima možda u nečemu istine uopšte malo, ne dozvoljam uopšte da me to takne. Ali u suštini, ja sam imao, na primjer, kad je krenuo TLZP, Despacito, prva pesma. Da, jeste. To je, mislim, meni, ja znam tačno kad meni kaže, koje, ono, bilo je super, ja znam da nije bilo super. Definitivno, neverovatno je bilo to što prvi put sam nosio slušalicu u ušima. I bilo mi je pojačano do kraja, ja nisam znao da smanjim to. Ja sam ušao u sebe, bukvalno onako sam krenuo tiho da pevam i gubio sam se nevjerojatno. Nisam znao da je do tih slušalica, da sam barem znao da ih skinem u pola. I onda je krenula katastrofa. Lavina komentara koja je bila ono, upozorio, šta si? Šta ja radim tu u stvari? Da. I onda, to je ono što je iskreno malo bolelo, jer sam znao da sam ja tu pogrešio. I u suštini posle je to polako sve išlo. Ja znam, treća epizoda je mene opustila skroz. Tad sam ono krenuo večer dana. To je bio Kendrick Lamar, gdje je bio moj fazon. To sam fino odradio. I onda posle sve je bilo sve bolje i bolje, koliko toliko, zavisi koje sam sve uloge dobijao. Da, tačno. Dobro, koga ti ovako gotoviš sa estrade? Recimo da od ovih mlađih, hajde da kažemo, pevača i pevačice, s kim bi voleo duete to pored Severine? Nekako, on meni ide uz Milana Stankovića, ja sam se uhvatio Milančeta zato što nekako su mi... Ne ide ti, jel da? Ne. Nekako su mi, ne znam, to je taj fazon teenage zvezde, znaš, pa mi valja to Nikolija, Milanče, znaš i to, ali ne znam, jel ti možda imaš nekog svog favorita? Pa ne znam, u suštini pratim naravno, ali ne znam sad s kim bi mogu, eto, na primjer,
Milica Pavlović, Rada Manojlović, da, okay. Aleksandra Prijović, Nikolija Grojić. Nikolija mi je nekako najviše mom stilu, ja mislim. Da. Nikolija, samo sa ženskom osobom ili sve jedno. Pa dobro, eto, Nikolija, nemam pojma, Relja mi je isto super. Ne znam, ima ih dosta, stvarno. Ono, svi radi super za sad, svi ovi koji su popularni. Pratim ih i stvarno mi ide super. Da, tvoj fazon je vrlo specifičan. Vidiš ti nekad u kafanu, jel razbiješ ti čašu uz neku pesmu, mislim i to? To je nešto što najviše volimo. Ozbiljno? To niko ne bi rekao za mene. Bukvalno, to je nešto najviše što volim da radim. Znači, volim da odem na tu, gde je ono stara, što starija kafana, gde ima te naše muzike i najviše volim da ono, popijem koje pivo uz to. Bravo, zanimljivo. Evo imamo još dva, tri pitanja, pa ćemo da priđemo na izazove i da li bi ikada sa fanom, mlađim 8 godina od tebe, izašao na sok, ali drugarski da ju učiniš? Mlađim 8 godina? 8 godina mlađe. Ali drugarski. Drugarski. Vodi računa, ovo pitanje se vrlo. Ovo je, voli, šta treba da govorim, ti znaš. Kaži. Nemoj tako popreko da gledaš. Da bi izašao na sok. Na sok? Pa, mislim, naravno, ne, ja bi čak uzeo i okupio kao vrtić, bukvalno, i idemo negde, napravio bi žurku, ono, u rođendanici. Tatatatira, tatatatira. Bukvalno, da. Kaže, dođi u Los Angeles, ovde te čeka karijera. Došao bi odmah. Ajmo, hoćemo, idemo svi zajedno, da. E sad, došli smo do dela emisije gde čitamo izazove i da odabereš koji ćeš da ispuniš pa da nam snimiš videoklip za sledeću nedelju. Ajde. A i ti ako ti padne neki zanimljiv izazov za njega. Dobro. Zapuši nos i pričaj ili pevaj 10 sekundi. Dobro. Reci kada se ženiš, to je dosadno, zaprati fan stranice, to je dosadno, da ispričaš da je živiš, to je dosadno, uradi backflip. Uradi salto i odpleši nešto. E, to sam ja mislio sada da ga... Da, zaprati fanpage, dobro, ne, to nam nije nikakav izazov, kakav fanpage. Snimaj mnogo live češće, izuj se, igraj nešto 10 sekundi, zamisli, izuj se. Raskini sa Sanjom odma, itd. Aha. Zaprati fan... Uradi salto, reci gde živiš, otpevaj svoju najdražu pesmu, zaprati Leona, podigni majicu, uradi selfie, napravi 50 sklekova, otplesati nešto, otpevaj svoj dio pesme, legalna, nabroj tri omiljena pevača, pevačice, otpevaj Leone, pojedi kašičicu soli, salto u studiju, pa ne može u studiju da mi polomi studio ovde, probaj da i odluješ, ispričaj azbuku od A do Š, odaberi neki od ovih. Eto, neka bude, može pevanje, zanimljivo ono pevanje, nisam čovjek dobro, sada pevam. Tako, neki narodnjak. To nam se snimi i za sledeću emisiju pošalje na videoklip. Može. To je za sledeću emisiju. E, zašto može sada? Šta? Da lepo malo odigra neki fazon Justin Timberlake-a, da vidimo kako će da, kad je već mogao tamo u tole za prvo, što ne bi sad i ovde lepo pokazao? E pa Zjele, mnogo ti je dobra ideja ovo, sad će, hoćeš da nam odigraš nešto da čuvaš. Može, naravno. Super. Hvala vam puno što ste danas bili sa mnom i čekujem vas ponovo. Nadam se vam je bilo prijetno, lepo. Bilo je fenomenalno, bilo je fenomenalno. Hvala ti puno na pozivu, divni ste oboje i ovaj, pa sad ćemo mi nešto ekskluzivno ovako da snimamo za ekskluziv. I pratimo ekskluziv, upravo sam to htjela da kažem, drage moji. Kada vam ja dosadim, vi slobodno gledajte Zeleta u ekskluziv. A narednih dana ćete gledati i Leona. I Leona, odlično. Pošto je zakazano snimanje već, da. Odlično. Eto, znači, sledeća stavka gde ćete nas videti jeste vaš frižider, eventualno mikrotalasna. Ali do tada pratite nas na Pocket TV aplikaciji. Srdačan pozdrav, ljubimo vas i volimo. Ćao!